Konferencija je vrlo važna i za Bosnu i Hercegovinu i za naše proizvođače. Mi u ministarstvu posvećujemo jako veliku pažnju i ovoj konferenciji, a naročito onima koji se bave ovom djelatnošću. Ona ima jako veliku perspektivu jer veliki broj obitelji se njome već bavi, a izvozni potencijal je jako veliki. Cilj nam je da u narednom periodu potaknemo da se ona pretvara više u finalni proizvod kako bi to ekonomičnije bila izvezena iz zemlje.